Pozdrav svima ljudi, dobrodošli nazad u novi klip na mom kanalu. Danas ćemo malo igrati Clash Royale. Idem odmah u koji battle. Ovo sada upravo snimam sa one shotom. Ok, igrač ima Gianta. Mi ćemo za to mu stavimo našeg princa. Dobro. Ne. Nismo mogli. Ok, ovo je sad bilo dobro s naše strane. Izvinjavam se ljudi ako ne pričam previše. To je zbog ovoga. Ne, ovo ćemo izgubimo. Previše se zanemario moj toranj. Shit. Ajmo onda samo da otvorimo naš free chest. I hajmo za ovaj jedan čem. Još ovaj jedan chest. I ajmo tako. I tako. Ovo bi sad trebalo da je dobro. Zep. Oh shit. Oho, ovo je bilo sad mnogo dobro. Ali on je isto ovo dobro odbranio. Da, 2 puta je uspio odbjeno ošteti toranj. Sad ćemo s Timilom posle staviti skeleton army. Kako je jadno. I to je to. 1-0 za nas. Every changes.
Bravo, mini peka. Ok, sad imamo double elixir. Golem! Oh no! Nice! Nice! Easy. Onaj toranj sam mu pustio da kao nek si uzme. Ali dobro. To je bilo to. To je bilo to s ovim klipom. Puh. To je bilo to s ovim klipom. Nas da su uživali. Ostavite like, sub. I čao. Oh, mi smo i dalje u on. Ok, stop.